draga braćovi i sestre. Pre svega, ovaj, hvala vam na velikoj časti. i Pripala mi je ta čast da se pre naše, našeg domaćina, gradonačnice Iljane Šubarić, kratko zahvalim u ime dobitnika svih ovih priznanja i čast je biti sa njima ovde večeras. A ujedno i da se zahvalim na priznanje u ime potpredsednika Srpske liste gospodina Milana Radojičića, koji, kao što svi dobro znamo, čini mnogo, ne samo za opštinu Gračanica, već za čitav srpski narod na Kosovu i Metohiji. I da pre nego što pročitam njegovo pismo koje се se obraća svima nama, napomenem da je to čovek koji danas podnosi najveći teret i najveću žrtvu za ideju opstanka i ostanka srpskog naroda na na Kosovu i Metohiji za ljubav prema našem и i Metohiji i Srbiji Draga пре i sestre pre svega želim da vam se zahvalim na ukazanoj časti i dodeljenom priznanju za rad i trud koji zajedno sa vama ulažem kako bi unapredili život našeg naroda na Kosovu i Metohiji Naravno, uz punu podršku našeg predsednika Aleksandra Vučića, Kancelarije za Kosovo i Metohiju, odnosno gospodina Petkovića. I ovo priznanje je samo postrek da nastavimo sa borbom za naš narod. Briga o našim ljudima, posebno na jugu Kosova i Metohije, je moja primarna obaveza, kao i očuvanje političkog jedinstva koje smo teškom mukom izgradili od Leposavića do Štrpca, od Pomoravlja preko Gračanice do Metohije. Teška vremena za srpski narod na ovim prostorima traju decenijama unazad i naša generacija mora svojim delima pokazati da smo dostojni potomci hrabrih predaka. Zato vas pozivam da zbijemo redove, zaboravimo sitne razlike i razmimo ilaženja i nastavimo borbu za bolji život našeg naroda. Obećavam vam da uprko svim nepravdama pretnjama, montiranim sudskim procesima i lažnim optužbama. Neće uspeti da me skrenu sa puta i spreče u nameri da sačuvamo naš narod i jedinstvo kojem smo teško mukom izgradili na Kosovu i Metohiji. Podpredsednik Srpske liste Milan Radojičić, vaš brat.